Znači, naravno, pozorište Pirot je u protekloj sezoni imalo baš dosta uspeha. Ono čime možemo da se pohvalimo, to je da smo učestvovali na svim prestižnim festivalima u zemlji. Nabrojaću samo neke od njih. Svi ovi festivali na kojima smo učestvovali, izabrani smo od strane selektora. Znači, Jugoslovenski festival u Užicu, koji se zove Bez prevoda, regionalni, Dezire je međunarodni festival u Subotici, naravno na Joakimu Vujiću, na festivalu prvoizvedenih tekstova u Aleksincu i ono što je negde prosto kuriozitet, mi smo jesenas igrali našu predstavu Strah u Narodnom pozorištu u Beogradu u dva termina, znači to se nama bar nikada nije desilo, ali ne znam da se i drugima desilo, interesovanje za predstavu je bilo toliko da smo prosto zakazali dan za danom. Sve te predstave, svi ti festivali su prošli fenomenalno, sa nekih smo se vratili i sa nagradama, kao što je sa Joakima, gde su Milena Depolo i Patrik Lazić za predstavu Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice dobili nagradu za inovativni pristup pozorištu. U svakom slučaju, mislim da smo veoma uspešno završili ovu sezonu, što naravno nas ne oslobađa odgovornosti da sledeća bude još bolja. Mi imamo otprilike te neke igrajuće dane, Pirot jeste mali grad i prosto ne možemo igrati svako večer, ali se trudimo da pirotska publika bar jedan put sedmično gleda da li našu, da li gostujuću predstavu. Koliko je bilo mogućnosti, nažalost, eto još uvek vučemo te repove COVID-a, meni je nekako lično žao, mislim da su nekako deca bila zapostavljena, ali eto i to ćemo, Bože zdravlje, sa novogodišnjom predstavom da prevaziđemo. U svakom slučaju, nekako se stvari odvijaju sve svojim nekim normalnim putem, eto ono što mogu sigurno da kažem je da je Pirotsko pozorište jedino pozorište u Srbiji koje je ispunilo svoj plan i program u zadnje dve godine, najnormalnije kao da COVID da nije bilo, a bilo ga je u našim redovima, ali prosto dobra organizacija učinila to da ni stajali nismo, odlagali premijere zbog COVID-a nismo, nekako su se stvari odvijale kako treba i sve je završeno u najboljem redu.